Prvo, hvala vam što ste došli na moj rođendan. Zato što večeras... hvala, ugasite muziku, odlično. 11-15 godina moje karijere, ja sam počela i više nego sam ja spustila 15, zapravo je 17. Ja sam počela sa svojih 14 godina da se bavim ovim poslom, na Jasna televiziji, moj put od Ibarske magistrale i Lazarevca i Ljiga do Beograda i mesta broj 1 u srpskim medijima je zaista bio trnovit i, da kažem, uzbudljiv, ali zato vi imate šta da pišete. Prvo, želim da vam se zahvalim što ste uvijek bili uz mene. Na tom mom putu ste mi najviše pomogli vi, što ste ispravno i revnosno izveštavali o meni, što ste negde kroz sve to upoznali moj karakter i što me poštujete kao što poštujem i ja vas, što vas nikad nisam zaboravila, što sam vam uvek omogućila pristup na svim mojim zabavama i ceremonijama i to treba da bude pokazatelj i lekcija svim javnim ličnostima, da se ne prave ludi, one su javne ličnosti i dužne su da novinarima daju prvi sat vremena bilo koje svoje zabave, ako već prave zabavu, ne da se ljute, a ne da se ljute kada prave zabavu i onda se ponašaju prema novinarima kao da su novinari svinje. Novinari nisu svinje i prema novinarima ja ne dozvoljavam da se bilo ko ponaša na negativan i bezobrazan način. Jer ste svima njima vi gradili karijeru, kao i meni. Prvo to da vam se zahvalim. E sada, punim 32 godine. Srećna sam i ostvarena u svakom pogledu i kao majka, i kao žena, i kao supruga, i kao razvedena žena. I što se financija tiče, i što se, da kažem, nekretnina tiče, i što se tiče mog posla, moj životni san se ostvario pre godinu i po dana, kada sam prešla na Pink televiziju, kada sam se pridružila Pinkovom jatu, ružičastom jatu, to je bila moja želja života. Ja više, što se tiče nekih ekskluzivnih želja, nemam, osim budem srećna, ali posle kada vam budem odgovarala na vaše pitanje, reći ću vam koja je moja rođendanska želja, naravno, neću to sada da otkrijem još. E sad, vi se verovatno pitate, šta je, zašto ja držim masku ovu u rukama? Ovu masku od sada pa u buduće ću držati stalno na licu, zato što mislim da sam se bezrezervno u prošlosti davala i kada je trebalo i kad nije. I ovu masku od sada pa u buduće, od 32. godine mog života, skinut će samo oni koji vrede najviše. Oni koji su dovoljno skupi da shvate kolika je vrednost dobre žene. Oni koji mogu da prodru do mog lica, odnosno oni kojima ja to budem dopustila da dođu do one prave srži, one prave Jovane Jeremić. Do tada ja ću ovu masku čvrsto držati na licu, nekada će ona biti vidljiva, nekada će biti nevidljiva. I ono što bih voljela da i vama poručim kao ljudima koji su negde gradili moju karijeru sa mnom, jeste da će moje ponašanje u javnosti od ovog momenta, od ove večeri biti drugačije. U tom smislu da ja više o privatnom svom životu nikada neću govoriti u javnosti. Naravno, moj privatan život će biti zatvorena knjiga za sve. Možda će neki od vas uspeti da otvore jednu ili dve strane, oni najuporniji i, da kažem, najsnalažljiviji, ali celu knjigu ću znati samo ja i niko više. To je prva stvar i, da kažem, neka vrsta mog zaokreta u odnosu prema medijima, što se ništa ne menja vezano za moj posao, vezano za sve ono što smo radili do sada kada se družimo, kada pravimo igrice i kada se jednostavno dogovaramo šta ćemo da radimo. Pričam isključivo o mom privatnom životu, o mojim ljubavima, o mojim emotivnim odnosima. Dakle, te priče će biti apsolutno zatvorene za javnost što se mojih izjava tiče. Ja se vama u posao sigurno neću mešati, niti planiram. Druga stvar, ja bih samo molila, Milice, si tu? Tu sam. Izvoli. Masku, samo molim te čuvaj masku. Da. E sad vi verovatno vidite ove moje ovde bisere. Jel' tako? Ja sam u prošlosti bisere bacala pred svinje. Red bi bio da oni ostanu u prošlosti. Tamo gde im je mesto. Ja od večeras te bisere koje sam bacala pred svinje ostavim i tamo u prošlosti i pred njima, a prelazim na dijamante. I rubine. Rubine i smaragde. I dijamante. Zašto dijamante, rubine i smaragde? Zato što sva tri kamena, svaki ima svoje značenje, sva tri kamena, pre svega dijamant, sija isto, bilo da je u blatu, bilo da je na vrhu. Dijamant je dijamant. Smaragd je smaragd i rubin je rubin. I oni biraju gazu kod koji će da žive i kod koji će da sijaju. Na meni oni sijaju savršeno. Moja poruka je potpuno jasna.
i sad možete mi postavite sva pitanja koje želite. Evo, prvo pitanje, ja bih prvo sad da se zahvalim na malo pre na onakvom govoru gdje si nas maksimalno u budućnosti zaštitila i gdje si pokazala javnim ličnostima kako treba da se ophode prema nama. I da ti poželim srećan rođendan, naravno da si živi zdrav. Hvala puno i ja novinare volim zato što sam ja pre svega novinar i urednik, ja ih poštam zato što sam i ja bila nekada na vašem mestu i to je jako važno i vi ćete uvek, šta god ja u životu budem pravila, biti ispoštovani na najviši mogući način, zato što ste u meni uvek pisali istinu. Čak i kada su pokušali da mi podmeću razne afere u medijima, moje kolege su me zaštitile, a bilo ih je, evo Drača to i sama kaže, moje kolege su me zaštitile, su znale pravu istinu. Prosto, neke ličnosti moraju da se pomire sa time da je nekome moral važan i da se neko ceo život borio časno i pošteno i da to ističe zato što sam je jedna od retkih koja je na ovom, u ovoj Srbiji uspela upravo tako čisto, isključivo, svojim radom. I još nešto, ova bela odjeća nije slučajna i ovo perje nije slučajno. Ja sam mogla večera da budem i u crnoj boji, to inače moja omiljena boja, ali izabrala sam belu zato što želim da slutim na neke lepe momente koji će se desiti u mojoj budućnosti, ja sam sasvim sigurna, ali pre svega simbol belog anđela koji mene čuva, koji mene brani, koji jeste moja duša, simbol golubice, apsolutna sloboda. Ja sam neko ko se zalaže za apsolutnu slobodu u medijima i generalno u životu i za mene se znaju moji stavovi vezano i za gej populaciju i za sve. Ja sam neko ko smatra da čovjek treba da bude slobodan u svakom smislu, sve dok njegova sloboda ne ugrožava slobodu drugog čoveka. I simbol belog anđela me prati u ceo život, čistote i načina kako sam ja uspevala u svojoj karijeri. Isključivo belo, isključivo čisto. Zato jesam večeras u belom. Kada se vratiš unazad, onako nekih 15 godina nazad, šta bi sebi poručila to Jovani Mali? Nemoj da se sekiraš, sve to negde zapisano tamo gore među zvezdama. Ja sam se puno sekirala i u školi, sekirala sam se i kad sam počinjala i mnogo su mi ljudi izmasakrirali, mnogo su mi naneli rezova na duši koje ja nosim vrlo uspešno i više ništa ne može da me povredi. Na sve sam oguglala, sve sam navikla, više ništa ne može da mi iznenadi. I zato i ja sam postala mag medija. Malo pre si rekla da ćeš nam otkriti tvoju rođendansku želju, pa mislim da je došlo vreme za to. Da, moja rođendanska želja jeste da, pored jutarnjih programa, dobijem još jednu prvu funkciju u mom životu. I to bi bila moja želja. Ja se nadam da će biti uslišena i da ćete vi to preneti, da mi pomognete da se ostvari, jer znam da vama to ide u prilog. Vama to ide u prilog i ćete imati o čemu i kome napišete. Da budem stalni član žirija Zvezde Granda. Sad vam objasnim zašto. Ja mislim da tom žiriju fali jedna Jovana Jeremić. Posle Karleuša oni nemaju nikoga ko može da se razmrda. Oni su se dosta uspavali. Oni su dosta postali isti, jednolični. Njima fali Jovana Jeremić, show majstor. Prosto da razmrda taj žiri i da unese jednu životnu energiju. I smatram da taj žiri pored mene treba da vrati Zoricu Brunclik i treba da vrati Aca Lukasa. Taj žiri bi bio perfektan sa još ove dve ličnosti i naravno Jelenu Karleušu. Ja uvek glasam da se ona vrati. Bez obzira šta ko misli o gdje je ona zabranjena ili ne, zabrane postoje da bi bile skinute, to je prosto tako, nešto vam neko zabranja, prosto to je tako, jel? Ali ja ne ulazim u međuljudske odnose, ja pričam šta je dobro za show. Svi znamo da je Jelena dobro za show. Jel tako? I svi znamo da bi svi voljeli da vidimo Cecu i Jecu na jednom mestu i naravno i Jovanu Jeremić koja epski i epohalno i kultno miri Cecu i Jecu. Ja dolazim u Zvezde Granda, naravno ako me pozovu, i nemam uopšte blam da se sama preporučim Popoviću i Mitroviću da me ubacim u Zvezde Granda, da pomirim Cecu i Jecu. To samo može Jovana Jeremić. A da li bi se posadila sa Bosancem, sa Davidom, sa Mirijem? Oni su stalno nešto nekim čarima. Ja jedva čekam ih. Ja obožavam takve muškarce. Jedva čekam da imam priliku da im kažem ono što mislim da ima, naravno javno, isključivo. A koga bi izbacili iz Zvezde Granda od žirija? Koga bih izbacila? Ne bih nikog, samo bih dodala, isključivo. Smatram da svako tamo ima odličnu svoju funkciju. Nikoga apsolutno ne bih izbacila, samo bih dodala. Fali Brunclikova, fali Lukas i Karleuš. Da li bih bacila nekog iz takta, Milija, Đurđa? Da, Bosanca, njemu planira da se nakači na grbaču, samo naravno, ako me ubaci, opet kaže da će Bosanci. Zbog njegovih onih ultra stavova iz 18. veka. Da li ti je Mimir Marić čestito rođendan? Ne. Čestitam. Jovana, prvo da te pohvalim večeras, divno izgledaš, srećan rođendan. Hvala. Htjela bih da te pitam vezano za glumu. Dobro, to se očekuje, snimanje te serije
se očekuje od nove godine, ali ja ne bih pričala o tome da ne bih izboksuzirala, jer ja mislim da ni glumci ne znaju da će biti sastavni deo te ekipe, pa mislim da će tu biti isto veliki skandal kod njih, jer teško će oni da prihvate da je da Jovana Jeremić glumi pored njih, oni ipak misle da su veliki bardovi i jesu veliki bardovi i meni je čast, jer moraju da me upoznaju da shvate kakav sam ja lik, da bi me zavolili, a kad me budu zavolili, onda će me voljeti najviše na svetu. Ja se nadam da će se to obistiniti, meni je obećano, ali znate kako, obećanje ludom radovanje, dok se nešto ne desi, ništa nije sigurno. Jovana, gdje su te svinje iz prošlosti koje si malo prekomenula, pred koje si bacila? Svi ljudi koji su mi izdali. Svi ljudi koji su mi izdali na ovaj ili onaj način, koji su izneverili moju čistu dušu i moje čiste emocije prema njima. Jovana, priznaj sada svima, da li je tačno si slobodna, u belom si, je li to nešto? Pa, mislim da je Kurir je već o tome pisao, Kurir je o tome dosta pisao, još odavno, mislim, to je evidentno, jesam, ja sam potpuno spremna za sve u životu što mi dolazi, potpuno kreće jedna nova era Škorpije, od ove nove, da kažem, škorpionske godine. Ja jednostavno, nove solarne škorpionske godine, ja svakako bih voljela da u moj život ušeta neko ko može da isprati Jovanu Jeremić. Ako ne ušeta, sigurno ću biti sama. Znači, neću biti sa bilo kim, jer jednostavno svako vreme provedeno s bilo kim i gubljim vreme, ne gubljim novca za mene, a ja sam žena biznismena i ne planim da gubim pare, još dosta stvari hoću da zaradim. A da li je tačno da... U redu još, nemaš više. Nije. Slikala samo, kažem. Aha. Da li je tačno da taj muškarac, budući neki tvoj, nije sa našeg prostora? Pa to su priče astrologa. To su priče astrologa i, da kažem, njihova predviđanja da će moj muž biti čovjek iz inostranstva koji je mega car na svetskom nivou lik. Ja mislim da takav čovjek ide uz mene, jer ja lično mislim da u Srbiji ne postoji ni jedan muškarac koji može da isprati Jovanu Jeremić. Da moraš sad izabereš tri osobine da tvoj muškarac ima, šta će to biti? Tri osobine koje mora da ima. Mora da bude lojalan, mora da bude usmereno ostvarenje svih mojih želja i mora da voli moju ćerku kao da je njegova. A da li ti je bivši suprug čestitao rođendan? Da, on će doći večeras, on je pozvan. On nije bivši, on je prvi. I on nikad neće biti bivši jer imam dete sa njim, on je moj prvi muž i moj najveći prijatelj u životu. Ja, što mene zanima, ti koji su na koji si bacila te bisere, da li su ti oni na neki način svaki put kada te neko od njih izneveri sve više davali injekciju adrenalina i snage da radiš ovo što radiš danas? Da li su ti baš bili hrana da možeš da budeš još bolji? Tako je, jesu. Jesu zato što sam ja svaki put kada bi me povredili napredovala. Izavijala sam rane, lizala sam svoje rane, ali sam postala veliki čovek. I nikada se ne bih menjala sa njima zato što sam zaista napravila od svog imena ono što sam sanjala. Postala sam nacionalni brend, a nadam se i nacionalni i regionalni. Nadam se da ću uskoro postati svetski brend, jer ja sam vam rekla, ja dok ne osvojim Hollywood neću se smiriti. Da li su mnogi već koji su u toj prošlosti to uradili i shvatili na neki način, da li je većina shvatila? Jeste. Jeste, zato što sam od neke od njih koji su me izneverili, koji su povredili, dobila čestitke za ove rođendane. Ali ja sam svakome govorila da poruku, to je stvar kulture, ali mislim da su mnogi ljudi mene pocenili, mislim da su zloupotrebili moju dobrotu, mislim da su taj neke kvalitete koje ja imam. Znate, nije važno da li neko vozi Fiat Panda, najlakše je kupiti Mercedesa. I nije sporno to, nego stvar je da ti ostaneš isti. I kad voziš Panda, kad imaš Mercedesa, i kad vodiš reality, i kad si na početku karijere, i kada vodiš najgledaniji jutarnji program u zemlji, ili sutra si u nekom prestižnom muzičkom takmičenju. Ja sam uvek ista kao osoba, ali oni su se promenili. I oni sada hoće da nadomeste neke stvari, da ja zaboravim kakvi su oni bili na početku. Nikada neću da zaboravim. Ja nikada neću zaboraviti jednom onom kreatoru kojeg sam molila na početku svoje karijere da me oblače, nisu htjeli, nisu znali da ću postati zvijezda. A sad neki od njih su došli da me mole da nosim njihove obuću i da me zovu na njihove proslave. Neću im ići. Neću im ići, su licemeri. Jer su mislili da sam jedna seljanka iz Ljiga koja neće napraviti karijeru. A sve njihove uzdanice su propale. A jedina sam ja napravila priču. Da li je to odgovor na kritike, uspeh? Da li uspeh je odgovor na kritike? Uspeh je odgovor na sve. Ali ja ne uspevam zbog njih. Ja uspevam zato što je to moj kod. To je moja boja krvi. Ja sam se rodila da budem kraljica. I ja ne mogu da budem ništa drugo sam toga. Jovana, da li postoji neka osoba u kojoj ste očekivali da vam učestvujete rođendan? Svi su se setili. Stvarno, i politički vrh i svi. Krivo mi je samo da znate što će večeras, ja mislim, neće stići političari da dođu, svi koji su pozvani, zato što je sednica Narodne skupštine gde se bira vlada i trajaće do kasno u ponoć, a mi trajamo do ponoći, ali su pozvani svi i svi su mi čestitali i vidjet ću se svima nakon da ne dođe večeras. Na tvom Instagramu smo videli da si dobila skup poklon, to je originalnu torbu od članova porodice. Jesam, Moschino. Da li si još nešto dobila skupo, a nisi prikazala na Instagramu?
tako sam dobila sam ovaj prsten. Od znači, koga ako nije tajna? Mati. Ne otkrivam od koga je prsten, to je misterija. Samo da, maska gde? Ravno ću da se da odmah u ruke kad dođem. Dakle, dobila sam prsten, dobila sam tašnu. Jesam dobro izgovorila muskinu? Dobro je. A ne znam, ja se ne razumem u marke, da vam kažem, ja nikad sebi neću kupiti skupu stvar. Mom blani ove cipele sam dobila. Kupila mi jedna vrlo moćna žena. Znači, nije sponsor, nego moćna žena, mene moćne žene obožavaju. Uvek su me voleli, voleli deca, psi, moćne žene i najsnažniji muškarci. Kažem, najsnažniji. Ovi srednji, prosečni, slabi, mene podnose, imaju hendikep. Mene mrze mi iznad duše i kažu da sam sponzoruša. Nisam majke. Znači, ako neko sam sebi sve obezbedi, normalno da će da traži mnogo više od onoga što on obezbedio. Ali stvar je u tome da ja volim da je skupu stvar kupi neko drugi, jer onda imam čari, ja volim da je nosim. Ja nikad neću dati za cipela 1000 evra. Znači, to treba da mi kupi prijatelj, pošto ću ja da dam 1000 evra da kupim nekome, ali sebi nema teorije, čak da me grize savest. Znači, volim da meni kupe, ja volim da kupim i to očekujem da kažem od prijatelja. Ja sam neko ko je vrlo po tom pitanju jasan. Ja kad idem na nečiji rođendan, ne idem prazne ruke ili idem kao kraljica ili ne idem. Da li očekuješ? Sada ćeš nove 32 godine, koju grešku ne bi ponovila ili šta je ono što si se pokajala da nisi radila, trebala? Nisam se pokajala ništa, zato što verujem sebi, ne zato što sam donosila uvijek ispravku, kao što sam preživala ove pogrešne. Nema kajanja, ja sam iz svega toga naučila. Lekcije. Televizija Pink šta ti je poklonila? Televizija Pink mi je dala sve u životu što imam. Televizija Pink mi je dala magiju. Dotakla me svom čarobnom prašinom i postala sam prava čarobnica. Ne volim da kažem veštica, ali čarobnica. Što u emotivnom smislu, što u esnovskom smislu. Ja moram da kažem jednu stvar, da sam ja sebi za rođendan, verovali ili ne. Dakle, ovo sam sve dobila, ja sam sama sebi za rođendan kupila još jedan stan u centru grada. Da, i to je stan koji ćete moći i da uđete. Ja prethodno sam želela taj stan, a mi otplaćuje, znači taj stan izdajem, taj stan mi otplaćuje rate kredita. Ja sam podigla kredit kao revnosni građanin ove zemlje, kupila sam stan na kredit u centru grada gde sam voljela, gde sam želela da mi je bio san. Čekam još neki papiri da stignu da to mogu da kažem zvanično 100% da vam kažem, znači u fazi sam, jel, te potvoline. U ulici koja se zove po meni, Jovanova, a Jovana mora da živi u Jovanoj. Prosto to tako kod mene sve u životu i mora da to bude i gospodar, jer ja sam gospodarica svog posla. Mnogo sam ponosna na sebe, zato što sam uspela poštenim radom, novinarstvom, show biznisom da kupim te nekretnine koje su meni nekad bili misaona imenica. Nije mi bio sponsor, ni uspešan političar, ni oženjen, ni muškarac, otac, troje dece, niti bilo šta, kao što su mnogi želeli da me prikažu. Žao mi je što ne idem s oženjenima, žao mi je što sam se uspela sama. Žao mi je, evo sad, bukvalno, ovih dana mi skoro pisao jedan oženjen muškarac, čak upravo sad prema što sam izašao pred vas, samo da vam kažem, i napisala sam izvini, ja ne idem sa oženjenima. Moraš da poštoviš svoju ženu, moraš da poštoviš i mene. Da li očekuješ da ćeš do sledećeg rođendana dobiti taj famozni Rolex o kom si toliko pričala i pisala? Ostalo još vidi, ja Rolex i kola neću kupiti sebi, to očekujem da mi neko kupi. Da, znači vozim i dalje pandu, para više nemam, da znate. Znači, totalno sam dekintirana. Taman da uživo da saznamo neki novi trač. Moj veliki prijatelj. Neko ko je bio uz mene uvek, volim te puno i ti to znaš. Sad ću gore, Dragan. Znači šta da kažem, Dragan je neko ko je bio uz mene, moj iskreni prijatelj. Čovjek koga ja obožavam i to zna cijela nacija, mislim da je to velika ljubav u svakom smislu. Jovana, trenutno su... Možda u nekom ministarstvu... Šta? Gde se vidiš za nekih 20 godina? Gde se vidim? Pa ne znam. Vidim se kao neko ko rukovodi medijima, ko pomaže. Željko i Milice u svemu, ko pomaže svoje zemlje i državi. Zavisi od koga. To pitanje zavisi od toga za koga se budu udala. Ministar informisanja? Ne bežim. Vidjet ćemo. Ja ne želim funkciju, osim ako narod bude želeo da me tu ubaci. A što se tiče mog rada, ja ću se truditi da radim svoj posao kako treba. Pa ako nekad neko bude smatrao da je treba da bude ministar informisanja, tu će mi postaviti. Ali ja ću prihvatiti samo ono mesto gde me narod vidi. Gde me narod bude postavio, to ću prihvatiti. I to je to. Ne bežim. Ne mogu da kažem da to nije realno. Završila sam ozbiljan fakultet. Film Jovana Jeremić, da li ćemo imati priliku da ga gledamo? Ja mislim da će se jednog dana o meni pisati knjige, snimit će se sigurno film, a moji potomci će živeti od moje slave posle moje smrti. Ja sam jedina javna ličnost pored Marilyn Monroe o kojoj će se toliko pisati kao da je živa i kad budem umrla i moji
moji potomci će živjeti od toga. I sve ovo što sam vam rekao je tako i to će tako biti. Verujte mi na reč, bez obzira što će možda neko da prenese, Jovana hvali samo sebe, ne. Jovana sve što je rekla, Jovana je to uradila. Vratite film šta sam vam pričala, a vi mi pomozite samo da postanem član Živija za Zidran. Trenutno su aktualne autobiografije, da li bi možda svoj život... Ja najavljam svoju knjigu, ne, još uvijek sam ja mlada, pa znaš ti šta će bude u mojom životu, pa će ovo program, pa će film. Znamo za Jovanizme, Lepotica Jovan, ne, Azver. Nije Jovanizme, to je pogrešno. Knjiga se zove Lepotica Azver. I ona izlazi sljedeće godine. Nisam stigla da je napišem do sada. Izlazi i bit će priručnik za bolji pravi život na realnoj osnovi. Sljedeće godine očekujte knjigu, jednu veliku promociju, doće na svi i to je to. I seriju. I seriju, svakako, tako je. A možda i film. A ko bi glumio Jovanu Jeremić u seriji? Ko bi glumio Jovanu Jeremić u seriji? Recimo, ili filmu? Ko bi mene mogao da odglumi? Ja o tome neko još pisao, ja volim ovu Anju Mit. Ona ima tu energiju. Ona ima tu energiju, baš, koju ja volim. Meni nije važno da je lepa glumica, ona mora da ima tu energiju, mora da pali. Mora, ne sme da bude mrtvo puvalo, znači sve više ove mlade generacije su mrtva puvala. Snimaju ova serija Laži istine, mislim svaka čast, to su super serije, ali su privatno ti glumci totalno bez harizme. Znači, treba da uče od ovog malog Marića, on ima harizmu, treba da uče, ne znam kome su skoro tako fascinirao, Jezdić, moj Jezdić Nenad, moj Valjevac, znači Sloboda, Četković, Voj, to su glumčine, znači to su... Energije, to je ono što pali žari. Ne ovo klinci završe, znaš ono, ubaci mama i tate da rade te serije, razumeš? I šta, misle da su hvatili Boga za ono stvari gume mi ludilo, neće sjave na ulici. Su oni normalni? Pa njih nema posle serije ako vas ne postoji. A koja pevačica bi mogla da glumi ovu ni Jeremić? Milica Pavlović. Milica Pavlović bi mogla da glumi ovu ni Jeremić. A možda i Milica Todorović. A da li bi se za potrebe uloge obnažila pred kamerama? Da, da. Ja mislim da bi ta seks scena, erotska scena koju bi ja glumila, pobedila sve. Izjavila si jednom prilikom da ćeš objaviti u nekom trenutku i pesmu. Je li dalje stojiš... Ako se desi, ako on je Namičić napravi pravu pesmu, odnosno ako mi se desi dobar duet, tandem. Znači mora pesma da bude brutalna i mora da bude brutalno moćna javna ličnost. Ne znam ko to može da bude, neko ko prepozna te energije. Ja volim Maju Berović. Ja mislim da bismo Maja Berović ja pomenjala. I eto, Maja, ako budeš pravila nešto, molim te, seti me se. Udeli mi lostinu tvoju, ovaj, pozovi me, molim te. Pozovi me, bola, da uradimo nešto pametno. Ti i ja, bit će hit, bit će mega hit. To je to. To je to. Hvala. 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 Hvala.